kako ja vidim svet? Sa junior karticom dosta šire. Okej, mama je glavna. Ti lagaj, to shvalje me, gde idemo? Kartica je pravi hit. Šta je novo? OTP mBank aplikacija, prilagođena za juniore. Mogu da vidim stanje na računu. Toliko novih opcija. Mogu i da prenesem novac ortaku na broj telefona. Tu je i svet zabave, skroz cool. OTP mBank aplikacija za decu od 11 do 18 godina. Namenjena deci, izmišljena za roditelje.